Dobroveče, dobrodošli u novu emisiju pod nazivom Otvoreno o, u kojoj ćemo uvek otvoreno i krajnje iskreno pričati o nekim različitim temama. Neću vam odmah otkriti koja nam je to večerašnja tema i neću vam odmah otkriti goste, ali ću vam zato odmah otkriti da će naš stalni gost voditelj biti doktor, profesor, psihijatar Jovan Marić. Jovane, hoćemo ovde krajnje iskreno i otvoreno da pričamo o različitim temama? Dobroveče i od mene, naravno. Naravno. Suština je u otvorenosti, suština je u otvaranju duše publici. Neka publika malo dozna više, ne samo o temama o kojima ćemo da pričamo, nego i više o našim gostima. A gosti su uvek vrlo, vrlo kompetentni za teme koje ćemo odabirati. Naravno. A sad mene interesuje koliko je dobro profesora biti otvoren i iskren prema sebi i prema drugima? Prema sebi na prvom mestu, jer to je čuvena neka stvar. Pobediti sebe je prava pobeda. A ne možete se pobediti ukoliko ne znate samoga sebe. Spoznati samoga sebe, nosete ipsum, to još je rekao čuveni Sokrat i tako dalje. I od 2000 godina to je jedno pravilo da sebe treba samo analizirati, to jest upoznati. Ali samo mi ovo kratko odgovorite. Kažu, mi volimo iskrenost samo kod osoba koje nas vole, a iskrenost ostalih nazivamo bezobrazlukom. Šta kažete na ovo, profesor? Ta uzajamnost u voljenju je važna i ponekad se parovi igraju ko koga više voli. Naprimjer, ja tebe volim do mog kapaciteta 80%, a ja mislim ti mene voliš do svog kapaciteta recimo 60%. Dakle, ta uzajamnost u voljenju je dobro da se prate partneri kad je reč o ljubavi. A kad je reč o odnosu prema drugome, ljudi jesu licemerni i neretko svoje intimnosti saopštavaju, ne vole da saopštavaju drugima. Mnogo toga zadrže za sebe. Čak u partnerskoj ljubavi imate situaciju da neko kaže, slušaj, 80% delimo, a 20% je samo moje. I to neću drugom da otkrivam. No, pričat ćemo o tome. Naravno, ajde mi da otkrijemo. Prvo, da nam je večerašnja tema, prva tema, ljubav, i da otkrijemo goste. Evo, već ih možete vidjeti ovdje kod nas u studiju. Evo, ja ću predstaviti profesore Simonida Milojković, koja je bila inače dugo godina novinarka u listu Blic, ali sada mogu da kažem Simonida spisateljica, da su to autorka bestsellera Grabljivica, Ljubav u doba kokaina i ono što je sada aktuelno, Žena. Dobro nam došli u ovu prvu emisiju Otvoreno, Simonida. Pričamo o ljubavi. Bolje te našla i prvi put sam u društvu psihijatra, a da sedim, a ne ležim. Za promenu. To je lepo. Evo, ja ću kažem isto dobroveče. Dobro nam došli. Predstavljeni ste kao spisateljica i može da bude književnica, može da bude pisac. Pisac to je već malo ide na rodnu neravnopravnost, je li tako? Ne smete meni to. Pisac, onda kako bi to bilo ovo žensko, piscina? Od pisac je spisateljica, od književnik je književnica. A ne može od pisac, piš, pisica ili tako nekako. To ćemo pitati drugog. Evo, ćete vi da predstavite, profesor. Dakle, drugi gost je Lane Gutović. Gospodin Šojić bi verovatno rekao, glumac, naravno, ne treba ga predstavljati, mislim, svi znate i ko je Lane Gutović, svi znate ko je Šojić. A da li bi Šojić rekao za tu pisca, pisica ili tako nekako možda? Bilo bi da bude piskinja. A piskinja, e da, to, ba da. Postoje psihologikinja, je li tako? Onda bi to bila piskinja, je li? Od glagola pištati. Nego mi pričamo ovdje večeras o ljubav. Verujete li vi u ljubav? Pa da, verujem. Pa ljubav valjda samo i postoji. Ne postoji ništa drugo. Ja mislim odmah da se nadovežem. Ja sam napisao jednu knjigu sa naslovom Ljubav, seks i depresija. I često sam govorio da je to ženski redosled. Prvo ljubav, pa seks, pa eventualno i depresija. Ja mislim da je muški obrnut. Seks, pa ljubav. Kako ti se čini to? Prvo objasni zašto sam rekao da ljubav samo i postoji. Zato što su i izdaje, i prevare, i sve ostalo je posledica ljubavi. Ljubavi prema ili objektima, ili novcu, ili ženi, ili čoveku, ili profesiji i tako dalje. Od ljubavi prema novcu čovjek postane izdajica. Recimo, i od ljubavi prema bilo čemu čovjek se prema tome ravna i postaje to
što jeste u stvari. Dobro, ljubav... Ono, si, ono što voliš, to si u stvari ti, to te određuje. To si ti. Da. Ali mi smo ovdje pozvali dva gosta, naročito Simonidu, koja je pisala o partnerskoj ljubavi, ako se ne varam, vrlo cenjene i prestižne knjige, evo je žena jedna. Dakle, koncentrirat ćemo se na partnersku ljubav. Kako se vama čini sa aspekta žene i sa aspekta muškaraca? Ja imam neku, samo kažem, imam neku precijenjenu ideju, možda da su emocijama vi žene potpuno drugačije nego mi muškarci. I da je priroda vama ženama zbog brige o materinstvu dala drugi emocionalni, ljubavni program nego nama muškarcima. Znate šta, kad se zaljubimo, mada vi psihoterapeuti ne smatrate da je zaljubljenost ljubav, a ja kao umjetnica, ako prestanem da verujem u to, onda ću prestati da stvaram. Vi mislite da je to drugačije. Postoje samo čovjek koji jeste zaljubljen, čovjek koji voli i čovjek koji nije zaljubljen, čovjek koji ne voli. Svi mi kad se zaljubimo isto se ponašamo. Kokain i zaljubljenost proizvode isti efekat. Ne moramo da jedemo, ne moramo da spavamo. Svi su nam lepi, svi su nam mili, raspoloženi smo po ceo dan. A sve što sam u svom životu naučila o ljubavi, mahom iskustveno, napisala sam u tri rečenice, ako mi dozvolite da vam pročitam u romanu Ljubav u doba kokaina. Ljubav ima tu moć da najozbiljniju osobu napravi neozbiljnom, najmoralniju nemoralnom, najlepšu da naružim, najpametniju zaglupim, najoštriju otupi, najsrećniju da unesreći. Kažu da ljubav može i obrnuto, ali ja to nikada nisam iskusila. Što vi kažete? Evo da poklonim ovom dragom Manetu. Evo ja ću. Može? Izvoli, dragi. Šta kažete vi? Ali imate nešto da dodate ili možda oduzmete što se tiče ovoga što je Simonida? Ovdje se govori o zaljubljenosti, ne govori se o ljubavi. Zaljubljenost je, to zna doktor Marić, zaljubljenost je proglašena depresivnim stanjem. Zaljubljenost? Da. Dobro. I u nekakvom redosledu stvari ljubav nema neke posebne veze sa zaljubljenošću. Ljubav je opšta stvar, opšti pojam. A zaljubljenost je stanje u kome, upravo o tome Simonida i pisalo ovdje, zaljubljenost je ono stanje u kome, koje nije normalno stanje, koje nije prirodno stanje. I traje dovoljno dugo da se posle kaje se. Sad je, idemo ovako, što kaže ab ovo od jajeta, od početka. Prvo ću krenuti od jedne latinske amantes amentes. Razlika samo u jednom slovu, zaljubljeni, zaluđeni. I tačno je ovo što je rečeno, amor, cekus, estima i tako, ljubav je slepa, zaljubljeni je slep, dakle, to traje oko 6 mjeseci i to je neka faza, sad smo malo na terenu koji možda bude zamoran, ali je to nauka. Ti si pomenuo da je dokazano ispitivanjima, faza dopamina. Dopamin je slično ovo kokainu, dakle uzbuđuje i sve, dakle ludilo jedno zaljubljenosti traje do 6 mjeseci obično. I to je emocije, nagoni, strast i tako dalje. Poslije 6 mjeseci, ako se uključe intelektualne elementi ličnosti, malo analiza, kakva je taj partner, ovamo, onamo i sve ostalo, onda polako prelazi u ljubav, odnosno u voljenje. Dakle, zaljubljenost prelazi u voljenje i biohemijski posmatrano preplavljen je organizam nekim drugim, nekom drugom supstancom koja se zove oksitocin. Oksitocin je, kažu, molekula psihološkog vezivanja, ljubavnog vezivanja. Naravno ga ima mnogo kod zagrljaja. Onda kažu da su zagrljaji vrlo važni, toplina jedna, dodir uopšte, danas modernom čovjeku, ne znam koliko ste vi to u vašoj knjizi pisali, ali dodir nedostaje čovjeku. A šta kažete vi, Simonida, za ovo što je ovaj Lane rekao da je zaljubljenost jedno depresivno stanje? Ja se slažem sa Lanetom. Lani i ja se odavno poznamo i dugo smo sarađivali. Ja sam 16 godina bila novinar Blica i zaista mi jedno jedan od najomiljenijih saradnika je Lane, od koga sam mnogo naučila i kroz intervjue, ali i kroz neku našu privatnu komunikaciju koja je bila zaista izuzetna.
O ljubavi i zaljubljenosti, ja mislim da je najkraće i najtačnije rečeno, zaljubljenost je glad, ljubav je hrana. Sad, mene interesuje, mi možemo da damo neku definiciju uopšte šta je prava ljubav? Znači, sad nemojte zaljubljivanje, nego sad prava ljubav. Partnerskim odnosima. Ne znam tačno šta je veštačka. Ne znam. Pa ja mislim da postoji. Uopšte o ovoj ljubavi o kojoj se govori u Bibliji. I u kojoj kaže, ako je ljubav prema veri prava, tu nema fanatizma. Kada postane nešto drugo surogat te ljubavi, ona postane fanatična. Pa, ovo što se zove ljubav nema nikakve veze sa tom strašću koja krasi zaljubljenost. Sa tim zanosom u kome je zaljubljeni čovjek u stanju da ubije voljenu. Čekajte, znači sa pravom ljubavlju nestaje strast? Pa, ona bude prisutna, ali nije u tom patološkom obliku. Ta partnerska ljubav je, naravno, svako je doživljava, može da je doživi na svoj način. Ima mnogo definicija ljubavi. Jedna od najduhovitijih po mom shvatanju kaže, ljubav je sve ono što se događa između dve osobe koje se vole. Tako je, zvuči simpatično, ali ja volim, preferiram definiciju ljubavi da je ljubav rad na potencijalima voljene osobe. I tu sad ovako namjerno govorim profesorski zbog edukativnosti, jer mi imamo ambiciju da naše emisije budu edukativne, a to je da ljubav nije pasivno stanje, nego da podrazumeva aktivnost u odnosu na partnera. Ako kažemo rad na potencijalima voljene osobe, znači da podižemo malo, unapređujemo kvalitete voljene osobe. Neću da pokrivam kvalitete voljene osobe. To ne misli nešto slučajno. I onda Lane bude ljubomoran, tamam posla. Tamam posla. Simonida, hoćete vi nešto da dodate? Što se tiče definicije ljubavi? Da, potpuno se slažem jer prava ljubav isključuje sebičnost. Ono što je Lane malo pre rekao, da možeš i da ubiješ zbog ljubavi, ubijaš i sebičluka, ubijaš jer si osujećen, jer ti je nešto uskraćeno, ubijaš jer si se, kako mi kažemo, mladi, istripovo, doktore, iz ljubomore, uglavnom iz negativnih osjećanja. Da, mislim da je to zaista kada nekoga voliš u tom, ja sam pravoslavac i pojam ljubavi uvek vezujem za ljubav prema Bogu i prema ljudima, prema bližnjima, čak i prema neprijateljima. Najviši stepen ljubavi je kada naučimo da volimo svoje neprijatelje, ali istinski da ih voliš i da ih žališ, ali da ih žališ jer nisu pronašli ljubav u sebi. Dobro, to je širi pojam. Da opet malo suzimo ljubav partnersku, tu muško-žensko. Ima jedna, evo dajem ti šlagvor da vidim šta ti misliš o uzburkanosti ljubavi, da li je ljubav jedno smireno stanje ili treba stalno nešto dodavati. Naprimjer, kažu, ljubav je kao voda. Ukoliko se ne uzburka, postaje ustajala bara. Pa onda ima neka teza da je u ljubavi, a ti si igrao verovatno mnoge uloge i ljubavne i tako dalje, pretpostavljam, ono, drama, haos, ludilo. Da li je to na neki način isto dobro, podsticajno da partneri sazreju? Kažu, ponekad se kaže, kriza je šansa za sazrevanje čoveka. Da li ljubavna kriza može da bude šansa za ljubavno sazrevanje? Ha! Dobro, ajde, ako ne misliš ti, šta Šojić misli o tome? Ne, prvo kaži šta misli Lane Gutović, a šta misli Šojić. Šojić mora da... Govoriš o krizi. Kriza je odlika bolesti, a dilema je odlika neke intelektualne statusa. Ako se ljubav uzburkava, kao što... Neki kažu. Kao taj autor, ne znam koji je autor... Ako se uzburkavate ljubav, to postane nešto što, po meni lično, ja to tako gledam, postaje nešto što je nepotrebno dinamično. Ljubav je ono što je smireno i što je trajno i u svom trajanju lepo. A ta uzburkanost, ona je neka dinamika koja mi pomalo liči na...
na američke filmove koji vide da imaju ustajali scenariju, pa onda počne se deru bez ikakvog razloga. Tako meni to ide. Da, ali pazi, kažu... Amater u ljubavi, da, ovdje da, ima dva struka, ti mene. Ne, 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 kažu da ljubav treba hraniti stalno. Šta vi mislite o tome? Kaže, mislim hraniti, evo vi kao žensko, čime hraniti? Neki kažu poklonima. Ako, a onda ja kažem, ako ljubav treba da se hrani poklonima, bit će veći to gladna. Znate šta, Jovane, ja ne znam uopšte kako ste vi birali sagovornike za ovu vašu temu. Vi ste razvedeni, Lane razveden, ja sam razvedena. Kao koji smo mi stručnjaci za ljubav, jedino Drina da priča. Upravo zbog toga, pazite, ma naravno ja, pazite, Lane pogotovo, Lane je šampion toga, ja sam... Šta ste rekli? Ponovite. Pa i nama je brak bio temporalni oblik u kome smo pre tog statusa, u kome smo bili. Mi smo bili isto u braku. Da, znam, naravno. Pa da, pa mi računamo na tebe da ćeš i ti doći. Ja sam Laneta pozvao emisiju sa... Dobrodošao u klub, daleko bilo. Ja sam Laneta pozvao s jednom latinskom rečenicom: excerpte credite, veruj iskusnom. Dakle, Lane kao iskusan po tom pitanju, treba mu sad verovati sve što kaže. Ne, sad vi hoćete u stvari meni da kažete da brak sahranjuje, to jest uništava ljubav. U dobroj meri. Ne, pazite, brak je... Dobre, ništa, evo... Pa Lane to zna. Mislim, oni da ja se volimo, a nismo u braku. Zato si volimo. Ne, baš se dugo volimo, 15 godina se volimo. Kad bi se u braku volili 15 godina? Uspešno. Ne, čim dođe ono ko će da plati račune, ko će da baci smeće, mislim da taj svakodnevni život zaista ubije ljubav. To mislim da to ljubavnik treba da plaća te račune, a mi samo da se voli. Bravo. Ima kod Dučića. I da nađemo ljubavnicu da pere sudove umjesto mene. Tako je. Vidim, živimo. A znate šta smo, preko čega smo prešli? Nekako. Obrnemo samo. Emisija gubi profil. Obrnemo uloge supružnika i ljubavnika. Vraćamo se mi na ljubav. Znate šta mi je promaklo? Rekli ste u jednom momentu kako muškarci potpuno drugačije vide ljubav u odnosu na žene. To je rekao Marić. Ali to nismo Simonida odgovorili. Znači nismo čuli, ajde reći ću, tvoj odgovor na to, da li ti misliš da je to tačno. Ja ne mogu uopšte da delim ljude u dve kategorije, muškarci i žene. Svako je čovjek za sebe. Meni je recimo jako važna romantika. Ja sam onako malo starinska žena. Kad neko pročita moje knjige, šokira se, jer ne liče na mene. Pre bi očekivali da pišem kao Mirjam, prvi odnos, prve bračne noći, nema seksa pre braka i to. Ne mislim. Znači ti ne misliš da ide prvo što je profesor rekao kod žena zaljubivanje, ljubav pa seks, a kod muškaraca obrnuto? Pa kod mene ide prvo ljubav, pa tek onda seks. A u knjizi? Prosto. Pa Grabljivica, istinita ispovest sponzoruše koja je postala prostitutka. Ima puno ljubavi, da, naravno. Ali je često prvo došao, verujem, seks. Ljubav u doba kokaina, istinita ispovest narkomanke, koju je dečko navuko na drogu, kao toliko ga voli, pa kad on kaže kokain, to ti nije ništa strašno. Ok, samo šta je bilo pre, seks ili ljubav, to je pitalica. Pa ne znam. Pa ne, ne, u principu mi muškarci počinjemo, počinjemo kao pesnici. I završavamo kao ginekolozi, to smo već... Počnemo vrlo romantično, jel tako? Ja se sjećam sekvencu iz jednog filma, vrlo interesantne, za Šankom se onako upoznaju, ti to znaš kako se pokazuju simpatije kad se interesuje partneri uzajamno. I ona kaže njemu, ja ovdje blizu stanujem, ajmo kod mene u stan. A on njoj kaže, slušaj, zar nije potrebno da malo pričamo i da se bolje upoznamo, pa onda idemo kod tebe u stan. A ona njemu kaže, znaš šta, kad se bolje upoznamo, neće valjati. A? Zašto se vas dvoje bolje niste upoznali? Ima vremena, čekaj, zašto pričaš o nama u prošlom vremenu? Ne, ja vidim da se vi znate. To traje. Ali da li je u ljubavi sve dozvoljeno? Sve na što pristaje i druga osoba. Evo sad, to smo, ja se apropo onog romana Ljubav u doba, recimo kokaina, da.
Pa da li treba sve pošto poto, pa čak i te neke loše stvari učiniti? Kad se zaljubiš, onda oslepiš, ogluviš i zaglupiš, tako da ništa nije iznenađujuće što je jedna studentkinja dečku koju je rekao kokain nije droga i ne stvara zavisnost, poverovala i da bi zadržala njega probala kokaina, onda i sve ostale droge, završila se iglom u veni. Mnoge žene, mnogi muškarci zbog ljubavi rade nešto što im ide na štetu samo da bi zadržali tu osobu. Ona je prvo postala zavisna od njega, pa te kasnije od raznorazne supstanci. To je interesantno. Posle raskida ljubavnog utvrđeno je da su isti biohemijski mehanizmi u mozgu i u telu kao kod abstinencijalnog sindroma kod narkomana. Da. Dakle, potpuno identičan mehanizam, što znači da raskid ljubavni sa partnerom, ozbiljne krize. Tako da i to, ta priča što smo počeli da žive zaljubljeni od ljubavi ili što bi narod rekao od vazduha, što kažu ponekada, je zaista tačno. Da, ali kako onda, čekajte, onda zaljubljivanje, vi rekoste da je to onda čovjek u depresivnom stanju, a šta ćemo onda sa ljubavlju? Jer to preporučujemo, ti treba da preporučujemo. Ljubav je stabilno stanje. Dobro. Tako ja gledam, ja nisam do duše vadio krv ni jednoj moje devojci da bi mogao da dam nekakvu analizu. Čekaj, to one treba da kažu, možda bi one misle drugačije. Ma da bi mogo već je vrijeme da bi mogo da se složim sa doktorom. Čekaj, sad da se malo uozbiljimo. Sad smo na terenu Šojića. Mislim, si Šojić. Ovo je Lane, ne, ovo je prave Lane. To Šojić nije radio. Da, mi vratimo šta Lane. Milan Lane Gutović kaže. Ali moraš nam odgovoriti jedno i drugo, i šta Lane kaže i šta kaže Šojić. Na šta? Na koje pitanje? Pa na ova pitanja. A na ova pitanja, to što pričamo o ljubavi, kako je to stanje i da damo neku definiciju, ako je moguće uopšte dati neku definiciju ljubavi. Pa mi smo već dali definiciju Šojića. Mi smo rekli da čovjek od ljubavi živi. Dobro. Šojić živi od neke ljubavi. A kako da zna, recimo, da je to ta prava ljubav? Da se to može znati i osjetiti, kako? Ima li iskrenijeg čovjeka od Šojića koji iskrenije voli pare, lep život, vlast i slično? Ima li neko ko je tako iskren? Ali nešto partnerska ljubav mu baš i nije nešto bila... Pa to je samo sredstvo da se dođe do nečega. A da, to nema... Nije bilo nešto, tamo nekim striptizetama se udvarao nešto. Pa ne, dobro, to je usputni mehanizam kojim on dolazi do... Do cilja, pa da, to je to. Preko žena ili ispod žena? Preko žena, ispod žena, bo stvarno nije bitno. Jel ovo može onda, profesore, da bude taj što smo rekli prava ljubav, a Lane u jednom momentu pomenuo veštačka ljubav, ili to možda bude neka veštačka ljubav? Pa ljubav, stvarno, ako ozbiljno pričamo, a treba pričamo ozbiljno o ljubavi, ona po mom shvatanju ima fenomene intelektualizacije. To sad zvuči ovako, Bog zna kako mudro, ali to podrazumeva da se malo uključi mozak i da malo srce, da tako kažemo, bude po strani. Jer ima opet jedna fina misao, kaže, kada srce gori, mozak treba da donosi vodu. Dakle, kad je to srce sve, malo nek mozak malo treba kaže čekaj malo, zaustavi se, analiziraj situaciju, da vidimo malo to. Zašto si poludeo? Nikako. Mozak je za posao, srce je za ljubav, svako ima svoje nadležnosti i tu ne treba da se mešaju. Recimo, Seneka čuven je rekao, najveću vlast ima onaj ko vlada sa sobom. A ja kažem, da li mu je beskrajno dosadno? Čekaj, Simonida, znači u ljubavi ne treba da slušamo mozak, samo idemo srcem, samo srcem. Da, kad god sam poslušala mozak, mozak me prevario. A što se tiče knjige, ovo isto je istinita priča, žena, ovdje je isto jedna vrlo, vrlo čudna, potpuno drugačija ljubav, koja rekla bih, ajde, ja sam pročitala knjigu, neću... Mislim da ne otkrivamo gledaocima, knjiga je stvarno odlična i osjetila sam tu pravu ljubav. I koliko zapravo ljubav može sve. Evo, pročitat ćete pa bit će vam sve jasno, ali je mnogo komplikovano. Ali ovo, moramo se malo dotaći ove teme da ne ostane nedorečeno, da je srce sve i tako dalje. To potvrđuje jedna misa od Dučića, s kojom se ne morate složiti, koji kaže žene su večita deca.
Dakle, to meni malo liči na to, jer žene, kao i deca, da su žene večita deca. Mi mislimo to za vas. Mi mislimo za muškarac. A sad kad pričamo o ljubavi, dakle, vole sve što sija, vole sve što sija, vole tako blistavo nešto. Ne, nisu. A mora da sije, profesore, pa ne možemo stavno, život je mnogo težak, sve je teško, preživjeti, zaraditi, raditi, prvo znači posao je teško, pogotovo kao slobodni umjetnici kao Lana i ja, a onda ljubav je ta oaza gdje malo isključiš taj mozak, mozak na off, srce na maksimum i... Mogu na gas i napred. E, znate šta me sad interesuje? Tu je još organa koje bi trebalo obraditi, ali nećemo, to nije priroda ove misle. Nego, znate šta me interesuje? S obzirom da sam ja pre svega balerina u Narodnom pozorištu. Mene sad, evo, malo pričamo o ljubavi, ali me interesuje, recimo, koji vas ples, recimo, Lane, pardon, vodi u ljubavni zanos? Ples? Da. Ne umem da uživam u igri, ali u tuđoj igri, ne u svojoj. E pa, recimo, koja... Ali i umem da procenim šta je lepota u toj igri. I umem da razlučim šta je akrobatika, šta je gimnastika i šta je balet. Stvarno umem to. I umem da uživam u toj lepoti, ali... Ali u kojoj, recimo, u igri posebno? Ne umem koliko traje jedna vaša predstava, recimo. Dobro, dobro. Umem da u nekoliko poteza tih, ali cijelo trajanje vašeg baleta... Ne mislim je o baletu. Ja sam mislila potpuno neki pokret, možda neki tango, razumete? Evo, ja se uključujem i odgovaram na isto pitanje. Dakle, bitna je razlika plesa koji se zove valcer i tango, naročito, a mi smo nekad zvali, seća se tog izraza, stiskavac, ili tako? Da, tango. Naravno, tango. I ovo sad kad se svako igra za sebe, bez kontakta, telesnog sa partnerom i partnerkom. Sve, ljubav, što ste rekli? Ponovite. Ležeći tango. Ležeći tango. Moglo bi se tako. Ali je tango zanimljivo, ja mislim, kad pričamo o ljubavi, zanimljivo je sada tu ko vodi. I obično muškarac nekako vodi, a da li i partnerka kroz tango, evo vi ste sada to vama pitanje, blago navodi muškarca kako treba da vodi. Oni zajedno. Ja mislim da u ljubavi, u partnerskim odnosima, vi žene i te kako umete da navodite muškarca na taj put tanga. Evo Simonide. Drina očigledno ume, zato što je žena srećno udata za razliku od nas troje ostalih u studiju. Elem, ne samo stiskavac i tango, i u narodnom kolu ima mnogo taj dodir, pa ko će do koga da se uhvati u kolo, pa stisak ruke, jako lep početak u neku priču. Slažem se, potpuno se slažem i sjajno što ste pomenuli naš folklor i pre 30 godina rekli smo da je zagrlja jako važan i otuđeni zapadni svet je smislio takozvanu touch terapiju. Terapija dodirom. Dakle, da se drže za ruke u krug, grupna terapija i to kao nešto lekovito. A mi smo to smislili pre 300 godina, naše kolo, folklor i tako dalje. Tako da smo mi, Srbi, kao narod tu jako pozitivni. Dobro, znači Simonida, eto tango. Možemo kažemo da je tango? Narodno kolo. Narodno kolo, dobro. Dobro, meni tango, dobro. Vama, profesor, niste rekli? Tango, stiskavac, ovaj stiskavac, kako nekad zove. Evo, sad ćemo malo da idemo na jedan muzički predah i vratit ćemo se svakako u studiju da nastavimo da pričamo o ljubavi, ali ja ću vam isto tako reći, evo vidite, imamo i ovaj naš lep aranžman ovdje u studiju i pročitat ću vam da je cveće obezbedila cvećara, ne znam da li je slučajno ili namjerno, koja se zove Mala balerina, koja se nalazi na adresi Kumodraška 106, broj telefona je 063173352 i naravno Facebook i tu možete svakako da nađete cvećaru Mala balerina, a isto tako imamo i lampe. Lampe smo dobili iz Home Arta, znači možete da odete na njihov sajt www.homeart.rs. A da li možda imate neku misl, neku izreku ljubavnu koju ste pratili i pratite, a koja je vezana za ljubav u životu? Kakvu misiju? Pa neku. Nečiju. Nečiju. Neku sentencu, jel? Da.
Dobro, ja sam tu. Pored Jovana Marića, ja da izvanjam moje sentence. Ja da mislim pored Jovana. Da, ne, pazite, ljubav... Pred svega mislim da ste nije u mom opisu mog radnom mjestu. Ja plavo sam zamislim kako je tek meni. To smo rekli, pošto smo pominjali malo novac i tako dalje, delimično nešto, moć, Šojić i tako dalje, sredstvo. Da li ljubav... I onda smo to pričali, može da se kupi, kaže neko, ne može da se kupi uopšte, ako hoćeš da kupiš ljubav, kupi psa. To se meni dopada, ta sentenca. A s druge strane, otvorio bi temu poklona. Može da se kupi usluga, ali ljubav ne. Ali da, ali pazite sad pokloni. Da li pokloni, ja sam to malo rekao, hrane ljubav. To je vrlo interesantna tema po mom shvatanju. Kaže, recimo, jedna misao, kaže, kada ne bi postojale žene, vi žene, ajde sada branite se malo, dijamant bi bio najobičniji tvrdi mineral. Sve je time rečeno. Da li pokloni hrane ljubav, sad ćemo da proverimo. Lane, izvoli moj novi roman Žena. E sad posmatraj ga i vidi da li je došlo do promjena kod Laneta. Sad ćemo da imamo njegovo neverbalno. Dobio još jednu knjigu. Dobio si ljubav da bako knjigu. Dobit ćeš, ne nek. Kad dobiješ od mene knjigu Kako sačuvati živce, to će poništi tu knjigu. Stvarno, je li ljubav može, evo, u stvari sve vrijeme pokušamo da dođemo i do toga i da odgovorimo na pitanje da li ljubav može da se kupi, a eto i da se hrani, upravo što je rekao profesor Tim. Da se hrani, ja mislim da da. I ja imam jednu teoriju biciklizma. Biciklisti, kada imaju neki begunci, pobegnu u onoj grupi i sad oni se smenjuju u vodstvo. Oni voze jedan naspram drugoga, to je moja neka teorija biciklizma, i onaj prvi vozi, njemu je najteže jer seče vazduh. Ovaj vozi u zavetrni. Sad oni su iz raznih država, ne razumeju se, ali da bi pobegli onoj velikoj grupi, moraju brže da voze. Prvom je najteže. On malo se usporava, drugi kad primeti da ovaj se umorio, nesvesno, odnosno bez dogovora, bolje rečeno, svesno, ali bez dogovora, on preuzima vodstvo i sad on taj. E, tako mislim da je u partnerskoj vezi. Da treba da preuzima vodstvo malo jedan, malo drugi, da obogaćuju tu vezu, da se, inače ako krene čamotinja, to će biti ona bara, ta voda koja nije uzburkana. Ja sam pristalica dinamike, dinamičnog života, moguće da zbog toga imamo te silne razvode i tako dalje. Čemu služi ljubav uopšte? Za koju svrhu se... Da, to ljubav služi. To je pitanje, to je ključno pitanje za celu emisiju, ja mislim. Da. Ona služi da dve osobe ili više osoba, svejedno je, budu udružene protiv nedaća života koji je pred njima. Da. I onog trenutka kada partneri, konkretno sad ti i tvoj čovjek, kada gledate napred sa jednim ciljem, vi imate šansu za zajednički život. Onog trenutka kada vi okrenete glavu jednu prema drugome, pa počnete da merite šta ko radi, vi ste gotovi. Potpuno se slažem. Ako je to to. Ima kod Dučića jedna... Ako imate zajednički cilj, vi ćete ići dalje. Da, ima kod Dučića ima jedna rečenica, kaže, žena muškarcu u mladosti je ljubavnica, u srednjim godinama prijateljica, u starosti bolničarka. Sad namjerno to govorim vremenski tako posmatrano, jer u mladosti pričali smo da taj zanos i sve ostalo, to je nesporno, ali da bi to moglo da traje do ove starosti i bolničarenja, uzajamnog, naravno, to se podrazumeva, po mom shvatanju, mora da postoji intelektualna odluka. Sa ovom osobom hoću zajedno da starimo i kada prestanu ljubavne energija, zanos i sve ostalo. A ono stišava se i jenjava. Ja se slažem da će se vi složiti, slažem se sa jednom tezom, a i vi ćete, nadam se, složiti. Ljubav prema svemu sa vremenom, sa protokom vremena jenjava. Samo ljubav prema vlasti sa protokom vremena jača.
Nećemo o politici, naravno, vratimo se na ljubav. Vraćamo se na ljubav. Simonida, htjela si da kažeš da se slažeš. Potpuno se slažem sa Lanetom. Ti zajednički ciljevi jeste ono što nas spaja i ono što nas... I ovo što kaže profesor, vi se zaljubite u nečiji um, ne zaljubite se u lepe oči i u, ne znam, lepu crnu kosu, nego se zaljubite u nečiji um, a um, godine ne utiču na um, naprotiv, što je čovjek stariji, sve mudriji. Tako da, mislim, to je to dobro polazište, zato što onda ćete zaista do kraja života, ma koliko on traje, ostati zajedno i ako... razvijate jedno drugo i ako želite da ta osoba, taj predmet vaše ljubavi, vi ako volite svoj automobil, vi ćete da ga negujete, da ga perete, da ga redovno vozite na servis, da se brinete o njemu da bi bio što lepši, u što boljem stanju, da biste što više uživali u njemu. Tako i sa partnerom. Želite da vaš partner bude još bolji, još kvalitetniji, još uspešniji, još zadovoljniji, da ga negujete. Da, sad si pomenula si oči, pa onda ajde pitanje da li se možda ljubav vidi u očima? Kod mene da. Da, meni drugarica kaže, ja zaljubila si se, kaže, kako znate, kao glupavo se smeškaš po ceo dan i sjeju ti oči. Smijem vas da pitam, da li se ljubav vidi u očima? Ja se vidi kod mene? Ja se vidi kod mene? Nisam je prepoznao. Ne, ste videli kod mene? Pa nemam na oči to razlog. Nije slučajno rečeno da su oči ogledalo duše, zato što, to sad opet, ja sam ovdje izgleda zadužen da objašnjavam neku anatomiju i fiziologiju, a to je tkivo mozga ide kroz drugi moždani živac sve do očnog dna i ulazi u oko. Isto tkivo mozga. Jedino ulazi u oko i zato se simbolično kaže oči su ogledalo duše i zaista jesu i taj sjaj, našto kod vas žena, se mnogo više vidi nego kod nas, zato je Lani nije mi odgovorio. A zašto? Pa to kažu da na ženinom licu se vidi ta radost ljubavi, odnosno zaljubljenosti, odnosno partnerskog voljenja. Sad ću ja doktorski to ti objasnim. Mi kad se zaljubimo, nama krv ide u jedan deo tela, a njima u drugi deo tela. Zato nam oči sjeju. Nećemo sada da govorimo. Da, vi ste bledi. I pred onesvješćivanje. Ali ajde sad malo isto, da se, evo, našalit ćemo se malo. Mi smo bledi kolusom oči. Našalit ćemo se malo. A šta mislite o dve ljubavi u isto vreme? Ja sam to jednom postavio jednom gostu u nekim tamo emisijama, ranije on je rekao, to divno, kaže, evo ja volim, evo kaže, ja volim sebe i svoju suprugu. To je isto. Ja mislim da je to zagonetno pitanje i evo, odmah da ja pokušam, a vi da složite se ili ne, to je moguće, ali kratkotrajno. Sa šta to znači kratkotrajno? Dok neko ne sazna. Godinu, najviše dve, jer onda dolazi do šizofrenog rascepa. Šizofrenija je inače rascep duše po definiciji. Dakle, rascep između dve osobe. Čak pobrkaju, pa kaže, u majkom, to nisam kazala ovom, kazala sam onom. Prosto ne znate ako je to intenzivno. Ili kazao sam ovo, ja nisam kazao sam ono. Upravo tako. Može, slažem se i vice versa. Naravno i obrnuto. U mom nekom shvatanju, ima osoba koji imaju kapacitet za više ljubavi i više voljenja. Ali ja bih rekla, izvinite, onda bih ja rekla da onda taj sa kojim ste možda nije dovoljno dobar za vas ili vam ne odgovara čim vi tražite nekog drugog. Tačno, ali sad je čovjek raznovrstan. Ako je ovaj tih, pasivan, miran, topao i tako dalje. Nekad mu treba malo dinamike, malo burne nečijih događaja i tako dalje. U tom nekom smislu moguće. Pa i to odobravaš, znači, dve ljubavi. Tako je osobe. Evo vidite. To je jedna druga tema koju ću mi posvetiti posebnu emisiju, a to su ljubavni izleti, prevare i tako dalje. To je velika, velika tema. Ne možemo je ovako apsolvirati za 5 minuta. Naravno, ja mislim da ono, zakleli su se na večnu ljubav do smrti i sve to jako retko. To je nekada bilo kad je život trajao 40-45 godina. Sa život trajao 80 godina i pošto život traje 80 godina, za vas dvoje utešno, ja sam to već obradio sa više brakova, malo je jedan brak za ceo život od 80 godina. Dobro, a to bi zato što sam vas tako pogledao. Baš tako. Nismo postali promiskuitetniji, nego se ljudski vek produžio zapravo. Tačno. Vi kad je
prosječan život trajao 40 godina, nije bilo ni šanse za više brakova. Meni se mnogo sviđa to da se zakuneš da ćeš nekog da voliš do kraja života, prvo si slago sebe. Kako znaš da ćeš? Meni je lepo to da svako jutro biram da li ću danas da budem sa tim čovekom, a da taj čovek svako jutro bira da li će danas biti sa mnom. I onda ne prestaješ da se trudiš u ljubavi. Želiš da te ta osoba bira i danas. Čekajte, ali onda ja sad kao neki zaključak izvodim da vi u stvari ne možete sa tom jednom osobom da budete ceo život. Onda to je prava ljubav. Zavisi koliko traje život. A dobro, sad kako... U nekim nesrećnim slučajima to ljudima i pođe za rukom. Znate kako, preraste to, vi znate onu priču poznatu sa vremenom. U naviku. Bili sa vremenom. Da, nekad patent pretjerano dugo traje. Sa vremenom, što kaže, bili momak i devojka. Jer mišomor ne deluje. Znate tu priču, prvo su bili, ovo je poučno, momak i devojka. Dobro. Pa je prolazo vreme pa su bili verenik i verenica. Pa je prolazo vreme pa su bili muž i žena. Pa je prolazilo vreme pa su bili ko drugi drugarica. Pa je prolazilo vreme pa su bili ko brat i sestra. I na kraju u starosti bili su ko dve sestre. Tako da to govori o kojima dve sestre zna kako to izgleda. Pošto se bližimo kraju polako ove prve emisije Otvorena u kojoj smo pričali o ljubavi, ajde prosto nekako da damo neki zaključak i pečat o tome šta smo mi to izvukli što se toga tiče kada kažemo ljubav. Da, moramo izvesti pozitivan zaključak, jer ovo sad na kraju... Ja na sve vreme na tome insistiram. Ne, ovo Simonida što je krenula malo da priča da to može li da traje, postavili ste mangupsko pitanje nama, može li to da traje večno do smrti, pa smo se mi malo tu snebivali. Poruka je, dragi gledaoci, da, može da traje. Istrajte u tome, ljubav je predivno stanje, naravno... Vidim da u poslije vreme ljudi imaju strah od ljubavi, ne treba čovjek da se plaši ljubavi i svaki kraj je prilika za novi početak i bolje voleti pa izgubiti nego nikad ne voleti. Pošto je velika nezaposlenost u našoj državi, a Duško Radović je svoje vremeno rekao ko ljubav je toliko retka da onaj ko ume da voli ne bi trebalo ništa drugo da radi. Da čujemo, Milena, kako će onda zaključiti ovaj naš problem. Zato imamo ovoliko nezaposlenih. To si te razli. Ko ume da voli, ne bi trebalo drugo da radi. Kako je bio Duško Radović, futurista zapravo, futurolog. Jedan čovjek je govorio kada smo pričali o ljubavi, on je rekao da je sreo ženu svoga života, da je našao ženu svoga života u Australiji. Po vrlo prihvatljivoj ceni. Sad je vreme da sačuvate živce. Kako sačuvati živce, Lane, tako da... Tebi to nije potrebno, ti imaš Šojića koji te štiti, ja mislim po tom pitanju. Hvala vam puno što ste bili gosti ove naše prve emisije pod nazivom Otvoreno i hvala profesora što ste ovako na taj stručan način prišli ovoj temi i sljedeći put neka druga tema. A znate šta ću ja sada da vam pročitam? Šta je Tolstoj rekao o ljubavi? Ljubav je život, sve što razumem, razumem zato što volim. Sve biva, sve postoji, samo zato što volim. Pozdravljam vas iz studija naše televizije. Ja sam Drina Pešić i prijatno.